Dobar dan i danas gledate Tri tačke. Ples je nešto što mami uzdahe oduševljenja kad gledamo nekoga ko tume fantastično da radi i uzdahe razočarenja kad stidljivo pokušavamo i mi nešto tako da odigramo kad nas niko ne gleda. Ne mislim naravno na ples kad izađemo u provod, već na ples koji život znači i ljude koji su svoje živote podredili tome. To su godine ozbiljnog rada i odricanja i sasvim sigurno neverovatna satisfakcija kada se dobije zasluženi aplauz. Ima i onih koji imaju priliku da sarađuju sa najboljim i uče od njih. Danas pričamo o tome. Moje gošće su Ivana Milovanović, osnivač i urednica časopisa Orkestra i Milica Cerović, koreograf. Dobar dan, dame, dobrodošle. Je li taj svet plesa stvarno tako uzbudljiv kao što nama posmatračima izgleda? Neko ona kaže. Pa prosto ljubav i ta strast, u stvari pre svega strast prema igri, prema sceni, prema publici, prema aplauzu, prema muzici, prema kolegama. Zaista mislim da je ples jedna strast koja oslobađa. Prvenstveno oslobađa i vaš duh, nemiran duh uglavnom. Svi plesači su uglavnom nemiranog duha. I oslobađa, naravno, da kažem, i sa sportske strane je dobar i kao neki kardio trening i tako, ali pre svega ljubav i strast za život, možda i slobodom. To je jedino mesto, ta scena gde se osjećate apsolutno slobodno. Da, pri tome je ples izuzetno teška profesija koja jako kratko traje. Procesi obrazovanja počinju već od 9. i 10. godine života. Pa dok se završe, pa dok se onda stigne do tog nekog uslovno rečeno profesionalnog nivoa, pa onda nastaju svakodnevne vežbe, usvajanje novih plesnih materijala, zahtevi se umnožavaju, tako da je sem osvajanja sloboda svih vrsta i do one pojave, scenske pojave vrhunske umetnosti, bez obzira da li je balet ili neka druga pojavni oblik umetničke igre, pre svega moram imati u vidu da je to jedna od najtežih umetničkih profesija. Jeste. Klasičan balet je nekako kolevka, od njega sve polazi. Jeste. Ali mi ćemo danas pričati o jednoj drugoj vrsti plesa, o nekim drugim scenama, o nekim drugim igračima. I u suštini, dobar deo emisije ćemo posvetiti onima koji će biti gosti Beograda uskoro. To su jako važni ljudi, ljudi iz vaše struke znaju da osta njima oni već 10 godina dolaze. Dolaze u Beograd u okviru projekta 11 zemalja. Nas dve smo koautorke, imamo još jednog koautora, to je gospodin Chet Walker. Zaista jedno izuzetno ugledno ime u svetu muzičkog pozorišta, odnosno mjuzikla i džeza. Direktora Departmana za džez i muzičko pozorište škole Jacob Spillow, s kojom sarađujemo, zahvaljujući Chetu i divnoj direktorki Jer Glover, sarađujemo već punih 10 godina od 2006. godine, pa ove godine na neki način obeležavamo taj možda mali, ali nama zaista izuzetno značajan. Pa čestitamo. Hvala najlepše. Evo ovo što vidimo sad su upravo kadrove iz te čuvene škole. To je Chet Walker. I to je čuveni Chet Walker koji dolazi u Beograd. Predavač, vaš saradnik i gost naš. A ovako izgledaju, pretpostavljam, vrlo slično i baletske probe kada ti radiš, recimo, kao koreograf Milice sa nekim kolegama ili bilo ko od vas. Pa da, ove snimci koje sada gledate su snimci u stvari iz škole Jacob Spillow u Americi, koja je u stvari letnja škola, koja pored džez departmana, to je departmana za džez i muzičko pozorište, ima i departman za savremenu igru i za klasičan balet. Traje cijelo leto. I tradicionalno. I tradicionalno je, da. Pa da, mislim, sala je sala. Ovde jedino što je razliku od onog što, da kažem, ako ste mene pitali, ne bi se baš upoređivala, hvala na tome, ali je to što je muzičko pozorište prosto jedna najkompleksnija scenska umetnost ili delatnost i ona obuhvata i ples, i pevanje, i glumu. I to je ono čime se oni, za šta se oni u stvari školuju u okviru te škole. A i šta se onda u stvari dešava, Ivana, kada oni dođu u Beograd? Domaćin je pozorište na Terazijama uvek. Domaćin je pozorište na Terazijama koje ja ovog momenta moram da dignem u nebesa od srca, jer to je takav partner časopis Orkestra, da ja više ne mogu ni da pričam o nekom partnerstvu. To je porodica koja
i svi iz pozorišta, znači dva direktora, Miša Vukobratović, Aleksandar Đaje, dakle svi zaposleni u pozorištu, administrativni, pa onda svi umetnici, celo to pozorište, kad god krene 11 zemalja da se dešava kod njih, počinje da pulsira isključivo vrlo pozitivno u pravcu tog projekta, iako naravno imaju puno svojih obaveza repertoarskih. Navedimo samo primer da su sve predstave u martu u pozorištu na Terazijama rasprodate. Znači, onda dođu Chet, dođe Bill Hastings, dođe Jack Samuel Gill, jer to je jedna sveobuhvatna materija obrazovna, to sve izvire iz baleta. Znači, ko ume da gleda, videće koliko to ima uporište u tom estetizovanom baletskom pokretu, odnosno tehnici. I onda se to transformiše u jedan fantastičan džez Boba Fosija, Jack Cola, to je igranje i pevanje i gluma, a onda zbog Jacka, pošto je to naravno svetski trend koji je alumni škole Jacob Spilov, inkorporira se u musical sad i hip-hop i breakdance. Znači, održavaju se časovi pevanja, časovi glume. I to je ono što našim mladim umetnicima i malo starijim, ne samo iz pozorišta na Terazijama, nego i neinstitucionalnim umetnicima koji rade po klubovima Beograda, Srbije, izuzetno treba, jer u Srbiji, ali i u celom regionu, ne postoji obrazovanje koje bi se bavila tom materijom, a složit ćete se, ne mogu svi da igraju savremenu igru ili balet. Jasno, ali od Fosija nekako sve kreće, sve što znamo... Gledamo Sing, Sing, Sing. Da, sve što znamo o mjuziklima, o plesu, naučili smo još kao mali iz filmova koje smo gledali i koje još uvek rado gledamo, a ljudi koji dolaze u Beograd, predavači, su... Đaci, je li tako? Naslednici na neki način. Pa, Chet Walker i Bill Hastings su u stvari bili plesači u trupi Bob Fossa. I naravno oni su samim tim i legitimni predstavnici njegovog plesnog stila koji je zaista toliko ingeniozan da je on osvojio i film i pozorište i musical, jer u suštini na početku musicala, u istoriji musicala, pokret je prvo bio onako dosta preuziman iz folklora, iz nekog afričkog plesa, iz nekog svakodnevnog jesta, Lindy Hop, bebop i tako dalje. I onda u stvari Bob Fosse napravio, kao što u baletu postoji baletska tehnika, nekaj prepoznatljiv vokabular po kome vi radite, znate što je plije, granžete i tako dalje, tako i u jazz baletu ili jazz igri, jazz plesu, je Bob Fosse u stvari napravio jedan vokabular plesni i, što je možda još važnije, plesni stil. A Chet Walker i Bill Hastings, osim što su njegovi učenici, njegovi plesači, Chet Walker je takođe dobitnik i za upravo ovaj musical koji smo imali prilike da vidimo, 9 Tony nagrada. Oscar u svetu. Između ostalih nagrada koje je dobio. Da. Samo da napomenemo da je Fossi uvek zabranjivao da se tehnika njegova naziva Fosijeva ili bilo kako. Da, više stil. Stil, voleo je da se o njemu, o svemu što on radi, što je telesni izraz onoga što on želi da postigne, da se tretira kao stil. A onda su Chet, Bill i svi njegovi igrači i sledbenici to nazvali it. Ono. Dakle, kad kažete Fossi it, onda svi znaju o čemu se radi. To je kao jedan mali biser. Dakle, Fossi je it. Da, odlično. I jeste. Rekli ste malo pre da mnogi i glumci, znači ne samo plesači, dolaze na te časove. Ja znam, sretala sam neke od njih prethodnih godina kada traju te radionice, presrećni i preumorni. Radosni. To je ono što pamtim, i preradosni, da. Ko su, na primjer, neki od ljudi koji su otišli u Ameriku, od ovih naših koje mi znamo? Pre nego što vam odgovorim na to pitanje, jer nećemo ih nabrajati sve, oni se neće ljutiti, jer oni vole nas, mi volimo njih. Stalno imajte u vidu da govorimo o jednoj srećnoj porodici koja vredno radi i trudi se da unapredi jedan pojavni oblik umetničke igre u Srbiji pre svega, ali i u regionu, jer je danas zemalja regionalna platforma.
Jako je važno reći da ništa od ovoga ne bi bilo bez ambasade Sjedinjene Američke Države u Srbiji. Zaista bio bi mission impossible, potpuno nemoguće. Naravno, u istoj ravni po kvalitetu saradnje stoji pozorište na Terazijama i imamo tu i tamo podršku Ministarstva kulture i informisanja. Nikada u dovoljnoj meri, nikada sa procenom koliko je ovo važno. Ne znam odgovor na to pitanje. Partner Ministarstva kulture je pozorište na Terazijama, znači gradska ustanova. Mi zajedno funkcionišemo, pošto ja sam sa Milicom partner Američke ambasade u Srbiji, mi funkcionišemo po ovom principu koji nikako da zaživi u Srbiji, a to je javno-privatno partnerstvo. Znači, nešto ima pozorište, što nemamo mi, mi imamo nešto što nema pozorište, dolaze nam partneri kao što je Američka ambasada, koja 10 godina podržava ovaj projekat, što je potpuno jedan fenomenalan presedan. I u celoj toj priči ono šta je bitno, ne ono šta mi radimo i kako mi to organizujemo, nego upravo ovo što ste vi sada rekli. Koliko ste radosnih glumaca sreli, koliko su ljudi naučili u tom ubrzanom procesu obrazovanja sa takvim majstorima kakvi su Chet Walker, Bill Hastings i Jack Gill. Čak se u svetu postoji kvalifikacija da je Bill Hastings možda i najbolji ikada igrač Boba Fossija. Znači, to je, ovako sam rekla, kao kad bi u Beograd došao Leonardo DiCaprio noseći taj Oscar koji je konačno dobio u ruci, ali ja zaista ozbiljno kažem da je to u tom rangu. Do sad smo ostvarili 16 stipendista, jer poenta, kraj, veliko finale, ona trešnjica na vrhu šlaga je u stvari dodeljivanje stipendija za avgust 2016. ove godine. Za školu Jacobs Pillow. Godinama imamo donacije škole, da li 2 stipendije, da li 1. Do sad smo 16 uspeli da realizujemo. Tu imate, na primjer, glumce iz pozorišta na Terazijama, Miroljuba Turajliju i Slobodana Stefanovića, ali takođe u grupi neinstitucionalnih umetnika stipendista imate mladog glumca Ivana Markovića i Anku Gaćešu, koja je do duše završila srednju baletsku školu. Među plesačima imate poznate sad trenutno koreografe Milana Gromilića i Katarinu Gromilić, koji rade velike show programe i po regionu. Da ne kažemo šone. Zene, da. Nebojša Gromilić, koji je puno radi u pozorištu Boško Buha, u Vuku, u Srednoj kulturi u Karadžić i još, eto, ako koga sam... Jelena Ćosić, Milica Pavlović, Lidija Novaković, Mirela Božić Jovanović, Nemanja Naumovski, nekog ću zaboraviti. Neda Popović. Neda Popović iz institucionalnog dela. Vukan Belojević, mladi hip-hop i breakdancer. Predivnih nekih, zaista. I ove godine očekujemo. Nadam se da smo ih sve ovi nalazili. Mi smo. Neće zameriti mi ako nismo. Miloš Adžić, Miloš... Miloš Jadžić. Jadžić i Miloš Mitić. Miloš Mitić. Evo da ne bude da... Za malo su Miloša Mitića zadržali u Americi, ali boga mi i Miloša Jadžića. Da, to nas zanima šta se sa njihovim znanjem i karijerama dešava. Zvinite, drugari. Kasnije, o tome ćemo pričati posle reklama. Pričamo o jednom velikom događaju u Beogradu koji se evo 10. godinu za redom dešava u pozorištu na Terazijama. Ivana Milovanović i Milica Cerović, koje sa raznim svojim saradnicima to priređuju mladim umetnicima iz Srbije, moje su gošće danas. Dozvoli sebi da budeš bolji. Peugeot 208 od 112 eura mesečno. Argus Tours. Gradovi Evrope od 39 eura. Leto 2016. od 39 eura. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Obukla si sukničicu sve na cic, lakovane cipelice mic po mic. Noća si se u kafanu iskrala, da li si me dušo varala? Probodi me štiklom noćas pravo kroz srce, boleće, al boleće još više bez tebe. Vreme je za lepe cipele, obuća Metro.
Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Azaro klubovi. Ekskluzivni beogradski sistem restorana za proslave, venčanja, krštenja, rođendane i sve ostale svečanosti. Azaro klubovi. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Dozvoli sebi da budeš bolji. Peugeot 208 od 112 eura mesečno. Ivana Milovanović i Milica Cerović, gošće su Tri tačke. Pričamo o velikom tom, velikoj radionici, jednoj plesnoj koju s nestrpljenjem čekaju umetnici, koja će se desiti vrlo skoro. Ivana, vi ste i predsednica, kako ste rekli, Beogradske sekcije? Ja sam već, bez malo dve godine, predsednik Beogradske sekcije Međunarodnog saveta za igru, CID UNESCO, legendarni. I imamo još dve sekcije u Nišu, gde je predsednik Đorđe Mihajlović, i u Novom Sadu predsednica je gospođa Aleksandra Ketik. I preko 20 godina već uređujete časopis koji... 21-2 godine sam, 94. godine sam osnovala časopis Umetničko igro orhestra, 95. objavila prvo izdanje. I tu sve piše o vašem svetu. Tu sve piše i to je, ja orhestru doživljavam, a i mnogi naši čitaoci. Sad smo malo na odeljenju za intenzivnu negu. Ali tako je stanje, malo je orkestra na aparatu za veštačko disanje. Kao i mnogo toga, nije veliko čudo. Kao pa, odraz vremena sadašnjeg, jel tako? Mislim da je orkestra čak mora biti tako. Kolateralna šteta i svega onoga što su negativni uticaji trenutno na ceo taj, tako da kažem, srpsku plesnu zajednicu, ima jako mnogo problema. Da ne dotičemo novi zakon o kulturi, kako tretira balerine, igrače, uopšte te pojavne oblike umetničke igre, ali dugo bi to bilo. Ali je sve u svemu tako je malo loše i sve gore i gore. I onda se, ako jedno narodno pozorište i balet narodnog pozorišta ne mogu dve godine da proizvedu i da postave jednu produkciju novu baletsku, onda ne možemo ni od orhestra očekivati da ne znam šta čini u životu. A ako i svi drugi trpe, sve do samostalnih plesnih umetnika, to je, ja uvek imam običaj da kažem, to su ovi slobodni umetnici, ovi mučenici koji sad imaju problema sa PIO-om i svi ostalim, sa lokalnim samoupravama, onda to cijeloj priči sada daje jedan mnogo ozbiljan ton, a ja ovde ne želim da budem ozbiljna. Danas pričamo samo dobre stvari. Danas pričamo o divnim, pozitivnim pojavama koji se zovu 11 zemalja. Da, 11 zemalja. Milica je studirala u Parizu. I onda kad se vratila ovamo, evo, zaočekivati bi bilo da ostaneš u jednom svetu koji nudi mnogo više mogućnosti u onome čime se ti baviš. A odluka da se vratiš je bila... Pa, više razloga je bilo tu. Možda da sam studirala... Je bila dobra? Pa, da, apsolutno. Da sam studirala u Njujorku, možda bi ostala. To je prvi razlog. Drugi razlog je što sam ja uvidjela da više, da ono što mene privlači u svetu plesa i ono što ja mislim da mogu da dam, ponudim i pomognem plesnoj zajednici, je mesto za to je u stvari bila nekadašnja Jugoslavija, a sada Srbija. I ja sam se vratila sa tom željom da sve što znam dam ovde, prenesem, pomognem. To je to. Zato sam se vratila. I mislim da je odlična odluka. Milicu Cerović i publika zna, je li tako, pošto radiš kao koreograf u mnogim show programima, najatraktivnijim ovde koji se dešavaju u ovim takmičenjima. Ja mislim da smo tu stvari upoznali kroz operaciju Triumf, je li tako? Tako je, da. Tu smo te prvi put videli. Da, to je bilo božanstveno. Na televiziji, da. Da, na televiziji, da. To je zaista bilo sjajno. Hvala. Na primjer, i ti sad, kada budu došli ovi važni ljudi iz vašeg sveta, koliko ti učestvuješ lično u svemu tome? Da li ti... Pa ja se obično šalim da sam ja taj projekat napravila zajedno sa Ivanom da bi imala besplatne radionice i svetske koreografe na 5 minuta od kuće.
Pošto, da, malo me i kore zbog toga, ali ja obavim sve što imam vezano za goste, doček zajedno sa Ivanom. I nastavimo ručkavi, to da radimo svaki dan. I onda, kada sve završim spiskove, znači kompletno, da kažemo, hosting ili gostoprimstvo, ja utrčavam u opremu i ulazim u salu. Ona uđe u salu, ja sedim sa strane. Ona vežba pomaže naravno i svim učesnicima. Ako je potrebno, oni znaju da je tokom klasa bilo kog pedagoga ona tu. I mogu uvek da joj priđu, uvek da je pitaju. Ona zaista i u tom smislu, tako da kažem, realizuje radionicu. A ja sedim sa strane u sali i upijam eliksir moje mladosti, a to su svi ti mladi ljudi koji su tu, ja ih zovem nevidljiva deca Srbije, koji su radosni, srećni, kojima ništa nije teško, koji se ubijaju od umora, ali traže još, još, još. Jer nikako gladni znanja. Upravo. Gladni znanja. A pri tome imaju pred sobom tri pedagoga, Četa, Bila i Džeka, koji su srećni što su tu, koji vole da budu tu, koji hoće da im daju to još, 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 koji će, recimo, ove godine, što iskazuje našu društvenu i umetničku odgovornost, mislim na pozorište i časopis orhestra, mi ćemo raditi i jednu majstorsku radionicu u prostorijama Dance Factory Blesnog kluba za talentovanu decu iz Srbije uzrasta 10 do 15 godina. To će raditi Bill Hastings. A onda ćemo 2. i 3. aprila raditi majstorske radionice za romsku trupu Grab, gde će Jack Gill biti glavni, a Chet i Bill će pomoći. Hoću da kažem, naslućuje se jedan ogroman, tako da kažem, složen posao, projekat, program. A naš je cilj da, u stvari, i ovo što je Milica radi na televiziji, i ovo što gledate na video spotovima, i ovo što je možda i u drugim televizijskim formatima, da ne mogu svi biti na pozorišnoj sceni, ali i ono što gledamo na televiziji u tim formatima ili u videospotovima pevača, bilo koji, da to bude u jednom umetničkom ramu, da to ne bude samo onako kako smo gledali do skora. I mislim da smo i tu s ovim projektom Milica napravili dobar jedan već možda uticaj, ali nadamo se još bolje. Međutim, poenta je da glumci moraju da glume, igraju i pevaju. Igrači moraju da glume, igraju i pevaju. I pevači moraju da glume. I pevači moraju da glume i da igraju. I pevaju, naravno. Kad pitaju Četa Vokera šta je musical, on odgovara sve. Everything. Znači, musical je po meni, bez želje da umanjim težinu bilo kog drugog pojavnog oblika igre, je jako, jako teška umetnička forma koja sada ima i akrobaciju. Moram da kažem da na podu sedi Milan Gromljić. Da, da, da. A ovo je kod Bila Hastingsa u školi u Americi. Ovo je kod Bila Hastingsa u Americi, da. U Jacob's Pillow. Plavi mladić koji je prošao kroz ekran, kroz snimak, sad ga nema, je Jonathan Phelps, da ga se setimo. Koji je isto bio predavač u okviru projekta Dane zemalja. Koji je bio asistent Četu Vokeru kada je postavljao musical kabare u pozorištu na Terazijama. Nažalost, izgubili smo Jonathana, on je pre vremena preminuo. Nije imao ni 45 godina života, ali eto, tu je sa nama i za nezaborav. U svakom slučaju sve to izgleda mnogo lepše i pitomije nego u filmu Sav taj džez. Niko nikoga ne muči, niko nije surov. Niko nije surov, svi su ljubazni i nasmejani. A svet je surov. Možda mili. Ne, mislim, evo režiću, možda se samo tako namestilo, ali dok ste u školi, dok je edukacija, svi su veoma otvoreni za saradnju i tako dalje. Kada već uđete u posao, onda je to već borba. Kada je jedan igrač kompletan? Kada je spreman, recimo, za veliki svet? Mada je dosta surovo i kod nas ovde. Konkurencija je velika, rekla bih, na našu malu zemlju i na naš mali grad. U svetu je isto tako. Pa jeste, ali prvenstveno onaj koji voli da radi, on će da radi. Kome nije teško. Ljudi poprilično ne vole da rade. To je jedan od zaključaka.
jedan plesač, pa sad stvarno zavisi. Baletski igrači konkretno izlaze iz baletske škole sa 18. I u suštini neka teorija vezana za džez igru je ta da niko ko nije punoletan ili zreo, ne bi trebalo da se bavi džez plesom, džez igrom, upravo zato što tu postoji mnogo strasti, da se tako izrazim, i mnogo promišljenja koja prosto detetu su nepoznata. Mislim da pored toga što plesač mora da ima jednu zrelost ili baletski igrač, mislim da je jedna od najvažnijih stvari, kako i za domaće tržište, tako i za strano, je da što više plesnih stilova prođete kroz vaše telo, pohađate, naučite. Sve to će vam doprineti da budete još bolji plesač, najbolji, i da ono što, onaj prvenstveni plesni stil kojim se vi bavite, nebitno da li je baletska, balet, savremena igra ili džez ili hip-hop, prosto svi ovi ostali stilovi će vam dati, daće vam tu, kažem, patinu, tu te neke detalje, tu neke nijanse koje vas u stvari razlikuju onda od nekog ko može da vam uzme posao ili s kim se u krajnjem slučaju takmičite. Izdvaja vas od drugih. I zato ste rekli malo pre da će, što je neobično verovatno, ako začuti i hip-hop i breakdance biti na programu, a ne samo ono što očekujemo. Znači, uneli smo u ceo paket programa 11 zemalja, to je, mislim, bila 2013. kada je Jack prvi put bio, jeste, sa Chetom, kada... Recimo, kada smo otkrili jedan detalj, nismo ga do sada ni osvojili u smislu obrazovanja. Jack je tada hteo da uradi jedan contemporary jazz klas. Znači, to je jedan, kako se sećaš, Milice, počeli smo sa jednom manjom grupom ljudi i onda, verovali ili ne, upravo profesionalni igrači su zaustavili klas i rekli mi ne možemo da pratimo. Tako da mi nismo realizovali, odmah smo preinačili. Znači, to je signal da mi o tome možemo tek da razmišljamo, naravno sve u dogovoru sa Chetom i Billom. Ovo što je Milica malo pre rekla, ću samo dati jedan primer koliko se svet baleta menja. Jer balet je, imamo i sve sa tome, balet neko od nas, svuda u svetu je u opasnosti. Kao nekada opera, pa su tri tenora spasla operska umetnost tako sa onim fantastičnim koncertima i skrenuli pažnju svetske javnosti. Svuda u svetu balet ima probleme, baš balet. Ali šta se dešava? Ako pogledate balet kraljevskog baleta iz Londona, Alisa u zemlji čuda, Kristofera Vildona, američkog koreografa, vidjet ćete da je Ludog Šeširdžija igra njihov prvak, Steven McCree, ali Steven, koji je fantastičan baletski igrač, klasičan, on Šeširdžiju donosi tako što stepuje, a njegov kolega breakdansuje. Znači, u sred baletske produkcije. I surovo je, ali se mora učiti ako želite nešto da napravite. Jasno. A i gledajući samo televiziju, eto, muzičke spotove, vidimo da su koreografije sve luđe i luđe, ali to je tema za neki drugi put. Sljedeća nedelja biće uzbudljiva. Oni dolaze kada? Dolaze, radionica će da počne već 20. marta. Tada radimo masterklas sa najtalentovanijom decom iz cijele Srbije. I onda 22. ulazimo u pozorište na Terazijama i do 1. aprila. 1. aprila će biti prezentacija otvorenog tipa na velikoj sceni pozorište na Terazijama. Tako da dođite da vidite. A Chet i Jack dolaze 22. A nadam se i u emisiju Tri tačke. Da. Sa zadovoljstvom. Sa posebnim zadovoljstvom. Ivana i Milice, hvala vam puno na ovoj divnoj priči danas. Nastavljamo onda iduće nedelje po svoj prilici. Gledali ste Tri tačke. Doviđenja.